Skru, kako ti je glava? Boli me. Pa možda ćeš nekom novog dobiti mozak i početi da razmišljaš. Krač, opusti se. Šta je tako smešno? I video bih kako bi tebi bilo da su tebe udarili bocom. Hej, Skru, jesu to oni? Da, jesu. Taj kovrđavi me udario. Čoveče, probušila mi se guma. Moraću da stanem nakon kampusa da je promenim. Možemo izaći sa zadnjeg časa i otići kod majstora. Ja izlazim. Hej, luzeri, stojite, moramo da razgovaramo. Čoveče, to su oni momci iz kluba. Pazel, kako su nas našli? Ne znam, što ćemo da radimo? Mislim da nisu došli da razgovaraju. Juče si o glavu njihovog druga razbio flašu. Pa, znači bežimo? Da, bežimo. 3, 2, 1. Hej, kuda ste pošli? Zaključali su vrata. Bežite, sad ću da razbijem staklo. Krač, jesi ti glup? Odmah će pozvati policiju, zatvorit će nas u zatvor. Strpljenja, pre ili kasnije ćemo ih imati. Čoveče, mi nikad nismo bili tako strpljivi. Društvo, oni su i dalje tamo. Hvala ti na informaciji, mi smo slepi pa nismo videli. Zar ćemo biti ovde do jutra? Da li imaš bolje opcije? Hajde, siđi sam dole ako si tako hrabar. Da vidiš šta će ti uraditi. Da nije tebe, ovo se ne bi ni desilo. Sada zbog tebe ne možemo da idemo kući. Čoveče, stvarno želim da idem kući. Da će se sve ovo ovako završiti, ne bih ni išla do kluba sa vama. Ko je tražio da ga udariš u glavu? A šta sam mogao da uradim? Da napustim devojke i pobegnem kao ti? Toliko o heroju spasitelju.